Za manje od mesec dana trebalo bi da počne realizacija projekta kanalizacija upotrebljenih voda u delu naselja Nova Pazova, koji podrazumeva radove na izgradnji kanalizacione mreže u dužini od 576 metara na koridoru Vojačkog puta od Alumila do skretanja u kompleks bazena u Novoj Pazovi. Prevashodno je cilj da se priključe bazeni na kanalizacioni sistem, a usput se istovremeno stvara prilika i za ove industrijske komplekse koji nam se nalaze iza leđa. Ako ne bude nekih nepredviđenih vremenskih prilika ili neprilika, a to ne očekujemo obzirom da je leto, za neka dva meseca bi sami radovi trebali da budu gotovi i da se onda sprovedu još procedure do upotrebne dozvole i onda će moći da se koristi. U pitanju je jedan od 14 projekata koji se sprovodi u 11 lokalnih samouprava u Vojvodini. Vrednost ove investicije iznosi 11 miliona dinara, od kojih je 80% obezbedio pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo, a 20% lokalna samouprava. Kako kažu nadležni, početak radova očekuje se početkom jula meseca. Izvođač radova trebalo bi da bude izabran tokom juna meseca, a kompleks bazena u Novoj Pazovi sa oko 2000 korisnika u sezoni i 8 kompleksa u industrijskoj zoni, realizacijom ove investicije imaće mogućnost priključka na kanalizacionu mrežu. Kada se završi i pusti u funkciju, prevashodno ćemo rešiti problem odvođenja otpadnih voda sa kompleksa bazena, jer je sad u funkciji jama za otpadne vode, pa onda, što je već poznato, mora da se prazni. I to je neuporedivo skuplja varijanta nego kada se priključi na kanalizaciju. Zahvaljujući unapred pripremljenoj projektno-tehničkoj dokumentaciji u Staropazovačkom javno-komunalnom preduzeću Vodovod i kanalizacija, resorni sekretarijat je prepoznao značaj realizacije ove investicije, opredelivši 7 miliona 290 hiljada dinara uz dodatnih 3 miliona 650 hiljada dinara koliko je izdvojila opština Stara Pazova.